Evo vatra je upaljena. Evo ga majstor. Majstor Ređa. O Ređep, kako ide? Hoće li da bude nešto od ovo? Šta je ovo, bik? Da li... neki lav? Evo ga, jagnje. Tu je samo čeka da bude pečen. Ovde kod mene smo. Danas je 8. ili 9. april. 9. april, a? E, idemo kasnije dalje. Sat je 7. Počelo je. Samo što je leglo jagnje na vatru. Malo da se greje. Hladno mu je, grevota. A sašijen je... Šio ga Nikodijević. Širurski. Nikodijević iz Bora ga šio. O, bravo, bravo. Evo tu imamo drva. Koliko hoćeš. To je to. Vidimo se kasnije. Evo sat je 8. Jedan sat kasnije. Počeo je da se znoji malo. Ovde smo spremili jedan tovar zali. Drži kurtu. Snimaj da ga zavrije malo. Devet sat je. Da ga malo namažemo, da ga malo svežimo. Kao da ga blagosilam, kurde. Pa ne znam što mu radiš, ne znam. Nešto mu radim. Ali sviđa mu se. Evo, to će bude, dobro će bude. Evo, 11 sati je. Još malo da ga mažemo ovu kremu protiv sunce, da ne pregori. Dobro boju dobio, brovaj, gde se sunčao? Španjolac. Španjolac ovaj. Ne dva oko treći čovek. Ovo, kad te tolo te spio. Snimi na rio kretik, ne bak kretik, jedna. Manna pominete, mene u kudu. Ej, mi vodu! Pa! Dobro je bato dva džane, ali pa kaj ti ja najbučarno sam jedna. Poštovanje, če? Evo, sad je 12 sati. Idemo za zadnju turu. Malo pivce za živce. Evo,
to je to. Čekaj da ja ću ga srednjim na... Evo ga majstor. Sad ga sečemo. Dragi prijatelji, nemojte da se zbunite i da mislite da je izgoren. On je baš dobro ispečen, vidite ovo. Šteta što ne možete preko video da mirišete, ali verujte, dobro miriše. Evo, došli nam malo gosti iz Švajcarske. Sofia? Ovo plako romande sa sve 2024. Znači, djelovo trčavo i borim. Znači, sad. Kobor mililitri. Najbolj. 250. Bravo.